Dobro veče. Pratite četvrtu emisiju u okviru serijala Za lepšu starost Roma. I u večerašnjoj emisiji govorimo o potencijalnom rešenju za prevazilaženje problema sa kojima se suočavaju stariji Romi. Moji gosti, odnosno gošće su, već ukoliko ste bili sa nama u prethodne tri emisije, pričali smo. Hoćete da se predstavite? Da, naravno. Ja sam profesor dr. Dragana Dinić, sociolog i gerontolog, a u Pirotu poznatije kao predsjednica Udruženja Piroćanaca u Beogradu. Dobro večer, dobrodošli. Dobro, bolje vas našli. Dobro večer, ja sam Slavica Komatina, profesorka sociologije. Dobro večer i vama, dobrodošli. I u prethodne tri emisije pričali smo o problemima sa kojima se najčešće suočavaju Romi, ali naša tema je stariji Romi. Videli smo da je njihov problem još možda negde i već. E sada, na koji način, odnosno je to najbolje neko rešenje, kako da prevaziđu ove sve probleme koje imaju? Da, vidite, kad su stari Romi u pitanju, njihovi problemi su zapravo posledica, kao što smo pričali u prethodnim emisijama, njihovi problemi su posledica njihovog prethodnog života. A najveći problem je njihova društvena nevidljivost. I to što, eto, neki ljudi kao što je Dragana su, koji imaju senzibilitet za ranjive društvene grupe, su prepoznali zapravo stare ljude kao jednu ekstremno osetljivu društvenu kategoriju. Međutim, ako se vratimo na početak priče, odnosno na te izuzetno loše materijalne uslove u kojima oni žive, mislim, jedan deo Roma, naravno, ako se vratimo na segregaciju, diskriminaciju, i na zaista male šanse da sa tako nepovoljnom obrazovnom strukturom se u životu napreduje, onda bi trebalo, posebno ako se fokusiramo sada na romska naselja koja su neformalna, na ta nehigijenska romska naselja, rekla sam da ih u Beogradu ima jako puno, a ima ih jako puno i u čitavoj Srbiji, i možda će ih biti u budućnosti i više. Znači, sve ono što se pokušava, rekla je Dragana, to su, mi ne možemo projektima, mi ne možemo samo u nevladinom sektoru da se bavimo, a da nemamo sistematski pristup i sistematsko rešenje od strane čitave naše društvene zajednice. Koji bi pristup, to sistemsko, pristup koji ja predlažem je holistički pristup. Znači, taj pristup, jer mi kada se trudimo da decu što duže zadržimo, da ih spremimo za školu i da ih što duže zadržimo u školi, mi ne možemo, mi se bavimo samo decom, a to nije dovoljno. Znači, moramo da se bavimo, naravno, u prvom redu se bavimo decom, ali na što ranijem uzrastu. Kad je romska populacija u pitanju, znači, ovaj neophodan pripremni predškolski program za polazak u školu nije dovoljan da oni savladaju jezik i da savladaju ne samo neke veštine koje su druga deca savladala, nego sve one nedostatke koje socijalno deprivirana sredina, kulturno deprivirana, materijalno deprivirana sredina u kojoj su oni odrastali u jednom za svakog čoveka izuzetno važnom periodu u razvoju. Znači, ako su oni od prve do pete, šeste godine živeli u ekstremno lošim uslovima, jako je teško to nadoknaditi kasnije. Znači, vrlo je važno. I o tome svi pričaju i UNICEF insistira posebno o tome, na što ranijem uzrastu, što veći obuhvat romske dece jaslicama i vrtićima. Znači, u tom zajedničkom druženju. U društvu, da. Znači da zapravo vaspitači odigraju onu socijalizatorsku ulogu, odnosno onaj deo, i da nadomeste, da kompenziraju ono što neobrazovani roditelji i roditelji koji nemaju materijalnih sredstava da deci kupe ni igračku, ni knjigu, znači da to sve oni zapravo imaju u jednom određenom, odnosno u periodu na što ranijem uzrastu. To je jako bitno. Drugo bitno je da radimo i sa roditeljima, da radimo i sa majkama, da radimo i sa očevima, i moj neki model bi bio, kad je već samo to naselje u pitanju, u naselje dovesti jaslice, u naselje dovesti vrtić,
da bi majka koja ima petoro, šestoro dece mogla i da se pozabavi drugom decom, a da neku decu odvede u vrtić i da bude sigurna. Jer, pazite, kad je Pirot u pitanju, tu su verovatno stvari mnogo lakše funkcionišu. Ali kad imate velike gradove, kada ste prisiljeni da se vozite gradskim prevozom, onda vi praktično ste onemogućeni da svakom detetu pružite ono što je njegova obrazovna potreba. Znači, zašto mi ne bismo doveli u naselje i vrtić i jaslice. Znači da deca tu budu zbrinuta, da majke budu sigurne, da mogu uvek da lako dođu do dece s jedne strane, a s druge strane, ja mislim da je ključ emancipacije romske, čitave zajednice, emancipacija Romkinja. Znači, to što se one udaju tako mlade i što kasnije shvate, ja sam sa jako puno žena razgovarala, one kasnije shvate, one govore da su slepe kod očiju, da nisu imali prilike ili da nisu poslušali roditelje. Danas roditelji insistiraju na tome da deca što duže ostanu u školi, ali imamo tu krizu očinskog autoriteta, imamo tu rastakanje te tradicionalne patrijarhalne porodice kada je u pitanju romska porodica danas. Znači da se deca prosto suprotstavljaju očevima i majkama, napuštaju školu i protiv njihove volje. Znači, kada bismo mi mogli da na neki način kao društvo se mobilišemo i da ne kažem sankcionišemo, ali da uredimo to da prosto te devojčice od 12, 13, 14 godina ne budu deca drugog reda. To su isto naša deca. U romskoj populaciji 40% je mladih do 19 godina. Tu ima jako puno dece i mladih. Znači, mi ne možemo da ih prepustimo njihovim običajima uz svo dužno poštovanje njihovih prava i kulturnih i njihove tradicije, i ako se ta tradicija kosi sa ljudskim pravima i ako se ta tradicija kosi sa dečijim pravima. Znači, mi imamo ovde decu. Kada bismo, sada, naravno, ako zateknemo u naselju takvu situaciju da imamo žene koje imaju već decu, nisu završile školu, dovedimo u naselje i školu za obrazovanje odraslih, pa neka roditelji, dok su deca zbrinuta, i neku hranu za decu i neku hranu i za majke. I da prosto majke mogu da završe bar osnovnu školu i da završe neki zanat ili da kasnije nastave školovanje. Znači, pružiti im šansu, očeve možda i zaposliti i prosto dozvoliti da i oni završe tu školu za obrazovanje. Znači, u tim nekim uslovima, mi ne možemo sada tražimo idealne uslove. To je naselje tako kako jeste, ajmo polako da ga menjamo. Ajde da krenemo da spasimo tu decu, da pomognemo majkama, da pomognemo očevima. Mislim da je jako bitno, jer mi ne možemo bez te neke ekonomske baze. Znači, mi moramo i ekonomski da ojačamo romsku porodicu. Znači, ne možemo da očekujemo da će dete biti čisto i da neće biti gladno i da će biti mirno u školi ako nemamo toplu vodu, osnovne životne. Znači, malo tako da zaokružimo taj holistički pristup. I da mogu i da rade, ali da mogu i da se školuju. Vidite sada koliko nama zanatlija treba danas u Srbiji. Nama sve zanatlije negde u Nemačkoj ili već na zapadu. Zašto Romi ne bi bar te zanate u početku? Ne kažem da Romi treba da se bave najjednostavnijim poslovima. Mislim, to je nego da u početku da to bude neka odskočna daska možda i za neko dalje školovanje. Zašto da ne? Koji bi još modeli bili dobri? Ja bih tu istakla jedan pozitivan primer delovanja vaše organizacije Pralipe iz Pirota. Ja sam o rezultatima na početku njihove aktivnosti, kada je otvoreno obdanište u romskom naselju, o tim rezultatima sam govorila i u Ženevi na jednom širem sastanku kada se diskutovalo o pravima deteta i obeležavao jubilej od donošenja deklaracije o pravima deteta. Pralipe je napravio dobar potez time što je otvorio vrtić u romskom naselju. Ali nije to bilo sve. Došla su deca
iz romskog naselja da se pripreme za upis u osnovnu školu. Znači, tu je bila pripremna nastava za otklanjanje onih barijera kod upisa u prvi razred, da bi se ujednačila startna pozicija romske i ostale dece. Međutim, oni su videli da nije dovoljno dovesti profesore koji će raditi sa tom decom, da ih nauče osnovne stvari, da čitaju, da pišu, da govore na srpskom, jer posle idu u školu na srpskom jeziku. Međutim, sad je trebalo razviti malo i higijenske navike i raditi sa njihovim roditeljima. I onda su krenuli, potrebno je nekome da se zdravstveno pomogne. Pa su lekara koji je dolazio za vrtić poslali i da obiđe, da vidi kakva je situacija zdravstvena i u porodicama te romske dece. Pa su onda krenuli da rade i na doedukaciji odraslih osoba i napravili su kao klub u popodnevnoj smeni. Dakle, pre podne je vrtić, a taj isti prostor ćemo iskoristiti kao klub za sve ostale kategorije. Da mogu i da se naprave slave i priredbe i proslave. Insistiram na tome da treba povesti računa o obrazovanju Roma. I o kvalifikaciji onih koji su već odrasli. Da ih ne sačeka u starosti sve ono što je posljedica nečinjenja određenih poteza u prethodnim periodima. I plediram na formiranje grupa za samopomoć. Pođite od one narodne, neće niko da vam pomogne ako sami sebi ne pomognete. Ajmo da vidimo šta možemo za sebe da učinimo. Na nivou romske zajednice, na nivou mahale, na nivou geta gde žive Romi. Žive marginalizovani, žive izopšteni, žive stigmatizirano. Ajmo da vidimo kako možemo da pomognemo. Pa naći ćemo nekog iz te zajednice koji je malo vispreniji, sposobniji, pa ćemo se sa njim posavetovati kako da možemo da napredujemo. Ako je jedan Rom završio fakultet ili završio srednju školu, višu školu, pa se zaposlio, ajmo da vidimo kako možeš da nam pomogneš, šta treba da uradimo da i naše dete završi. Ajde da vidimo da li možemo da organizujemo neku dodatnu dopunsku nastavu za decu na nivou romske zajednice, koja ne mora da se plati, nego jedni drugima da pomognemo. Neko bi možda mogao da ode da radi, ali ima da čuva decu kod kuće ili stare roditelje. Ajmo da vidimo da neko iz romske zajednice prihvati da čuva te stare roditelje, da pomogne u čuvanju dece, da ovaj ode da radi, da privređuje, pa će na neki način i obeštetiti one koji su mu pomogli. Dajte da malo budemo jedni za druge prisutniji. To važi za sve zajednice, ne samo za romsku. Uvek možemo da pomognemo. Na nivou sela, pa mogu da se angažuju, da pruže pomoć. Sela su ostala samo sa starim licima. Ajmo da vidimo da li mogu da pomognu starim licima da prežive tako zaboravljeni. Mogu da dobiju imanja koja oni imaju. Mogu da se naprave neki ugovori o doživotnom izdržavanju. Možda da se naprave neki oblici hraniteljstva za starije, pa da se mlađi Romi angažuju u brizi za starije Rome ili za starije ostale populacione grupe. Dakle, možemo da napravimo jednu seosku kuću za stare, možemo da napravimo jedan zajednički boravak, koliko ima napuštenih seoskih kuća, koliko ima kuća koje stoje prazne u gradu, a ne koriste se. Ajmo da opredelimo nešto što će možda biti nekakav dom, nekakvo jezgro iz kojeg ćemo moći da delujemo prema romskoj zajednici putem koncentričnih krugova. Pa privucite prvo decu, pa ćemo posle malo odrasle, pa majke, pa roditelje, pa onda bake i deke i onda će svi na neki način dobiti neki benefit od takvog jednog, od takve jedne aktivnosti. Dakle, jedna podrška svih, i države i društva. Ne možemo da živimo i da žmurimo i da ne znamo šta se dešava pored nas. Imamo garderobu koju smo odbacili, imamo nameštaj koji nam ne treba, imamo nešto. Ajmo da uspostavimo kontakt sa njima. Šta vam treba da vam donesemo, da vam damo ili dođite da vam damo? Imamo
više nego što možemo da pojedemo. Pa nemojte da čekate da se pokvari. Dajte ga onima koji nemaju. Ajmo da organizujemo banke hrane, banke garderobe, gde ljudi mogu da donesu nešto što im je višak, što im ne treba, a da opet bude dostupno onima koji žive na ivici egzistencije i na marginama društva. Da. Nedostaje nam solidarnost. Solidarnost. Eto. Tu naše malo može da bude uvek mnogo za nekoga ko nema ništa. Dakle, ne treba samo država da odreši kesu, ne treba samo da se donesu propisi, zakoni. Treba svako od nas pomalo da pomogne i onda će biti sve u redu. A naravno treba i sami Romi da požele da pomognu sebi i da požele da se izvuku i kad im se pruži šansa da iskoriste obema rukama. Da, i čuli smo negativne primere, ali svakako da ima i pozitivnih, i neka završimo i ovu emisiju i naš serijal sa lepim stvarima. Vi, profesorka, radite na Visokoj strukovnoj škole za obrazovanje vaspitača u Vršcu i imate lepe primere, je li tako? Da. Ja moram da se pohvalim da smo mi jedina visokoškolska ustanova, ne samo u Srbiji, nego i u regionu, visokoškolska ustanova, u kojoj Romi imaju jedan deo nastave na romskom jeziku i u kojoj se izučava romski jezik i romska kultura na nekom, da tako kažem, univerzitetskom nivou. To je jako bitno za emancipaciju romske populacije, jako je bitno da se razvija njihov jezik i da se razvija njihova kultura. Jer postoji sad neki standardizovan jezik, ali jako malo se na tome radilo. S jedne strane, s druge strane, mi nemamo eksperte koji bi mogli da odgovore tim izazovima. Znači, razvoj romske kulture je jako bitan i mi radimo na tome, radimo i na toj interkulturalnoj atmosferi. Kod nas se ne zna ko je Rom, ko je Rumun, ko je Mađar, ko je Srbin. Zaista imamo jednu divnu atmosferu u školi. I ono po čemu smo takođe karakteristični je da mi zapravo pomažemo romske studente. Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje našoj školi, samo našoj školi, svake godine daje 10 stipendija. Te stipendije pokrivaju smeštaj i ishranu. Tako da mi imamo studente, romske studente iz cele Srbije. Evo, pretprošle godine smo imali neki projekat pa su nam došli studenti iz Bele Palanke, a studentkinja... To je iz našeg okruga, je li tako? Jeste, a studentkinja koju sam ja želala danas da dovedem, Stefana Durmišević, ja je pozdravljam ovom prilikom, ona je prosto bila oduševljena tom novom sredinom i rekla je, meni su sada prosto moje ambicije drugačije i ne želim više da se vraćam, to je ona iz Pirota. Ona iz Bele Palanke. Ona iz Pirota. A, iz Pirota. Dakle, jeste. Imamo i iz Pirota i iz Bele Palanke. Jeste, mi imamo iz cele Srbije, imamo studente, oni se svi zaista divno osjećaju, Vršac je takva sredina i ona je sada otišla u Novi Sad da tamo radi kao vaspitačica, može da vaspitava i romsku decu i ovu drugu decu, ali je... A koliko imate studenta i od tog broja koliki je broj romske populacije? Pa imamo, 10 studenta imamo koji su sa stipendijama i otprilike njima je potrebna svima stipendija, znači na godini imamo po 10 studenta koje stipendira... Već nekoliko godina, ali tako? Ma, već od 2009. Pa vi vidite koliko ima tu godina. Dosta godina, da. I to je, ja mojim studentima stalno govorim, vi ste ta neka buduća elita romska, vi treba da radite na razvoju romskog jezika i romske kulture, jer to oni su zapravo prava adresa, su oni za to. I neka sa ovim lepim primjerom i završimo. I mediji treba da se uključe evo, u kampanju što više. Jeste, ovi su uključeni, da. Kao sad. Hvala vam mnogo na gostovanju ovom i hvala razgovoru. I vama što ste prepoznali temu. Hvala vam na pozivu. Vama, poštovani gledaoci, hvala na pažnji i ostanite i dalje uz PIK kanal. Doviđenje, prijatno.
Anđele.